U ovom trenutku, znači, ja sam već pomenuo, više puta potenciram izvor zato što su nam tamo dve ekipe. Na tome ekipa koja radi vodovod i ekipa koja radi kanalizaciju. Već Bravo. Imate gradilište poprilično veliko i to svakako će obeležiti ovu godinu kada je u pitanju i vrednost i dužina vodovoda i kanalizacije koja se tamo radi. Drugo veliko gradilište nam je Krupac. Zbog predstojećeg... Samo kod izvora još malo. Da. Recite mi tu kako je investicija, koliko para, da li ulaze i meštani nečim, da li je to čisto vaša investicija, kako zatvarate izvor? Hajde tako da kažem. U ovom slučaju, znači, izgradnje ili zamena vodovodne mreže ne košta meštane ništa, kanalizacija košta, jer samo nismo mogli sami da podnesemo ovaj taj finansijski teret, znači nema drugih sredstava, vodovod i priključak košta 1000 evra, odnosno 120.000 dinara, mi tu dajemo na godinu dana ovaj, bez kamate, naravno, odloženog plaćanja, svakog sklopi ugovor može shodno svojim finansijskim mogućnostima da vrši uplatu. Do sad ima, mislim, negde oko 45 uplata ili toliko otprilike i priključka. Ja se nadam kako radovi budu odmicali da će ih biti sve više. Kako je plan za izvor? Da, kako bi završili plan sve poslove? Sa ovih izgubljenih dva ili tri meseca u ovoj godini svakako se pomera za početak sledeće godine. Trudit ćemo se naravno u ovoj godini što više da uradimo. Kažem, trudit ćemo se jer mi na kraju krajeva ne znamo šta će se dešavati ovoj jeseni, kakve će biti vremenske prilike. Mi smo znali da radimo bukvalno do 31. decembra ukoliko to vremenske prilike dozvole i kažem isto važno je za izvor. Što više možemo da uradimo, dobro je, ali očigledno je da će ostati nešto i za početak sledeće godine. Kako je plan? Pirot ima preko 70 sela, ima ih mnogo na velikoj površini. Ima li šanse da se ovako kako radite izvor, da se tako krene dalje planski? Jeste već pogledali malo napred, pa onda razgovarali sa nekim mesnim zajednicama. Ovo su velike investicije, ali to je ipak kvalitet života. Tu ljudi mogu da žive na isti način kakvi uslovi imaju u gradu, mada ne volim da upoređujem grad i selo. Ako govorimo o kanalizaciji, pretpostavljam da se na to odnosi vaše pitanje. Da, mahom na to, više na to. Da vas podsjetim da kanalizaciju imaju Krupac, Poljska Ržana, Gradašnica, preko 27 km mreže smo uradili u zadnjih nekoliko godina, da evo sad se radi izvor, da Gnjilani i Barje Čiflik imaju kanalizaciju, znači sva naša veća sela već imaju i kanalizaciju, što čini mi se za dobar deo Srbije predstavlja veliki luksus, čak i za mnoge gradove u Srbiji. Što se tiče vodovodne mreže, preko 92% stanovništva, govorimo o stanovništvu koje gravitira prema Pirotu, već je pod ingerencijom javnog preduzeća vodovod i kanalizacije kada je vodosnabdevanje u pitanju. Sledeće selo koje ćemo mi zvanično preuzeti, a uveliko s njima već radimo na terenu, je selo Stanišenje, to će biti 23. selo. Da. Tako da svi oni koji su iskazali želju i volju da sarađuju s vodovodom, već su tu, mali je broj onih sela koji nažalost ne shvataju koje su sve to prednosti, njima je glavno na umu, to smo mi gradili, nećemo da plaćamo vodu. Dobro, ali onda ne možete da tražite pomoć. Ja dugo radim, nažalost ili na sreću, i sećam se vremena kada je jedan od vaših prethodnika, Stojan Mitić, govorio da treba praviti ugovore sa vodovodom, međutim, tad su neka razmišljena bila drugačije, a sad bih rekao da stoje u redu sela za nove ugovore. Pa upravo tako, sada se prave spiskovi, sela strpljivo čekaju da dođu na red, evo kao što je Stanišenje možda neke dve godine, otprilike možda čeka na čitavu ovu priču, ali dobro je da to idemo, možda ne tako brzo, ali ipak se to temeljno radi. Znači, najpre kompletno komisijski pregled, napravi se spisak šta sve nedostaje. Mi onog trenutka kada stavimo potpis na paraf, na taj ugovor, odgovaramo za kvalitet vode. Zato moramo prethodno bukvalno da uradimo sve, da tog trenutka kada stavimo potpis, ta voda bude ispravna za piće u svakom selu. A to podrazumeva najmanje po 2 miliona dinara ulaganje u svakom selu i to govorimo o početnim ulaganjima, a svuda su potrebne kasnije zamene vodovodne mreže i to skoro kompletno.